Centralni plato Štranda vrveo je od mladih raspoloženih lica. Projekat Sunce leto mladi akcija okupio je udruženja mladih i udruženja za mlade na jednom mestu. Uz muziku i vedro raspoloženje posetioci su mogli da se oprobaju u borilačkim veštinama, plesu i da učestvuju u radu udruženja. U okviru projekta predstavilo se i novosadsko udruženje Fokus. Udruženje Fokus radi na podsticaju razvoja društva u tri oceka rada. Jedan od oceka rada jeste sa mladima, gde podstičemo ih da izgrade karakter, donesu prave životne odluke i fokusiraju se na prave vrednosti. I mi promovišemo ljubav, vera, nada. Mladi su budući nosioci našeg društva i trebaju da se fokusiraju na te vrednosti. Dan mladih sprovelo je udruženje Superaktivan u saradnji sa Kancelarijom za mlade Novi Sad i Kancelarijom za mlade Beočin sa ciljem da zainteresuju mlade za rad udruženja i aktivno učešće u društvu. Okupili smo se da upravo skrenemo pažnju i mladima i drugim udruženjima koliko su mladi u stvari bitni u našim životima i pozivamo i mlade da se uključe u naš život, u život lokalne zajednice. I danas smo se okupili u saradnji sa drugim udruženjima. Imaćemo prezentaciju njihovih projekata koji su upravo namenjeni mladima. Bila je to jedinstvena prilika da se mladi povežu, zabave i nauče kako da se lakše suoče sa svakodnevnim teškoćama na koje nailaze. Za naredni period udruženje Superaktivan planira niz sličnih akcija za mlade između 14 i 30 godina.